Delegacija je Josip Plesak iz Čakovca. Ajde, kaj drži nam relu malo, je. Šta si rekli ona u Riviću? Ne? Šta si rekli u Riviću? 0-0. 0-0, ništa. Molimo igrače, vodstva klubova, kao i gledatelje, da minutom šutni odaju počast trenerom preminulom članu uprave i dugogodišnjem tajniku nogometnog kluba Croatia Gavrovica, Topko. Ajmo!